projekat je jedinstven i po tome što ga radi definitivno jedna od renomiranih kompanija u svijetu, to je francuska kompanija Pomagalski i oprema je kompletno plaćena. To je negde oko 10 miliona evra koje je opština Čajetina izdvojila iz svog budžeta i u svrhu realizacije ovog projekta osnovala javno preduzeće Gold Gondola Zlatibor koje se bavi realizacijom projekta i nadamo se sutra i gazdovanjem i upravljanjem ovim projektom. Ono što nam predstoji to su građevinski radovi, vrednost građevinskih radova je negde oko 3 miliona evra po ugovoru koju sada imamo sa konzorcijumom nekoliko kompanija koje predvodi firma Jedinstvo iz Užica. Kompletirani su projekti i do sada smo pokušali i predavali zahtev za građevinsku dozvolu Ministarstvu građevine koje se proglasilo nadležnim za izdavanje građevinske dozvole, međutim zbog problema u rešavanju imovinsko-pravnih odnosa sa državom, dakle sa privatnicima i drugim preduzećima, mi smo te imovinsko-pravne odnose rešili, međutim što se države tiče tu postoji spor, ali u svakom slučaju svakog dana gotovo odmičemo, da kažem, korak napred i iskreno se nadam da ćemo ove godine moći da krenemo sa izgradnjom jer oprema je dopremljena, preostala je još sajla koja se nalazi u Francuskoj.